I ćao svima ljudi, dobrodošli u još jedan gameplay. Danas igramo GTA 5, tu je čeka Mirko Pirko. Pozdrav tebro, pozdrav youtuberi, evo nas ponovo. Danas igramo nešto specijalno, znači danas radimo prvi heist, tako da, play. Ajmo, momček session, Može tebra. ajmo. Inače, heist sam igrao, ali jednom možda, tako da, da Meni je vidimo. ovo prvi put, brate, tako da O. nemam pojma šta da To očekivam. jest, ja mislim da su ovo prvo pripreme samo za heist, ali vidjet ćemo. Aha. Pa bitno su neke misije. Ja, evo ga, sad će ovaj da priča 3 godine. Ko je ovaj tip? Ja vidi ga. Još nije poznat. Lester, Sam radio jednu on te misiju, baš zove je non on bio. stop. A to je taj tip što vas zvao. Jer ga što objašnjava. Aha. Ready, jesmo, ajmo, ne? A bre, možeš preskoči ovaj. Ne može, nažalost. Ne može. Prvo da Multiplayer kad krenemo. priča ovaj Lester, onda ne može da se preskoči, ali dobro. Vidi ga što bi ja Idemo. Što mi nikad ne pričamo online, ono. Uvijek imaš neke emisije, mi uvijek čutim. Pa da. Brate, ovaj ga otego je. Unless of course you count getting locked up or shot. Moj da pričaš. You ready? Ready, ready, jesmo, jesmo. Samo idi ti, rešćem mi sve. Nema nikakvih, svi kaže questions, comments, ništa, ajde, begali. Da, da. Znači, ja mislim, Evo. šta radimo sad, da ćemo da vidimo uopšte. Šta na emisija? Ajmo, izlazimo napolje. Okej. Da vidimo. Evo ga, Flak dakle. job. Ajmo, ma moramo u Jutro. njegov auto. Moramo ovu kantu. Da, Vidim sa nama, nažalost. ide. Da. A gde mu štaka? Zaboravio štap. E sad ćeš Znači, imao štap onaj, brate. ti ćeš možda morati sad da hakuješ nešto. Kad ti iskoči, ali nije teško. Vidjet Aha. ćeš. Okej. Uspit ćeš. Ovdje ćemo dobiti dosta para, 100.000, verovatno. Nemoj pričati, nego super da kupim ja neki auto. Pa je to to. A dobro, ovo su samo pripreme, ima tu jako, jako, malo i duži heist. Ali, Yeah. pripreme, nabavimo. Sljedeća misija kad idemo... What the Ništa fuck? nisam uradio, ništa niste videli. Poslije kad Odmah budem... kanderu, čovječe. Da, kad budemo išli po Kurumu, to mi je jedna od boljih misija, iskreno. Kad se popnemo Aha. gore pa ubijemo one ljude, pa uđemo u Kurumu. A oni nas pucaju, znaš, hoće da nas pogodi, ali nešto im ne ide. Brate, ovaj i dalje poljevaj. Da, Samo moći meni. cijelo vreme da priču. Bukvalno. First prstenu, vozimo u first prstenu. First person, Nije loš ovaj auto. Ko je ovo? Ovo što voziš? Okej, okay, O, eto, potrlja se. Da, može da prođe. Može da prođe, prolazna ocena je. Uvek ti čačka što je za Da. maca, mogu ga. Uvek, uvek. Pomaš je se neko, aj vrati se nazad. Sam mislim, sad se ukrenu. Focus. Idemo u banku, kraćemo pare. Znači imamo pravimo kincu sad, je? Evo nas. Jebote, i ovaj je i dalje vrata priča. Da. A ok, znači on je hackovo, vidi njega je. Da, on je ti je haker. To je single player, isto heistove, on je bio glavni za te heistove. Da, baš sesam se radio sam jednu misiju i da. E tu, moramo da uđemo, to jest on će... Morat ćemo da hakujemo, to jest ti ćeš da hakuješ, ja ću da vozim auto, tako će biti. I ono, ma nije teško ako nisam. Uspio je Languš, valjda će uspjeti i ti, ono, sad njega moramo Da. vratiti, valjda. Jebi. Reš posao. To je bilo smiješno, brate. Gledam puče staklova kada miš baca bombu. Sve četiri. Tiš ono gore dola levo desno da ideš. Vidješ ono ideš. Okej. Okay. Security system. Okej, okay, ajde.
Evo ga. Ček, koji sam sad ja? To što gde sam sad, joj. Mišta je stvar, ne? Ja klikneš, znači, na levi miš. Da, da, evo, idem već. A, pičeš, a? To nije toliko teško. Dobro, prva. Prvo uspio. Ajmo vidimo drugu. Ma lako je, ne? Aha, continue, moraš vidjeti, okej. He! Joj, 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 joj. Uplaši me, vrati, skoro da sam uletio. Al brzo ide sad ovaj drugi malo... Malo zemlja, ne? Vidi kako se vidi na telefonu, čovječ. Da, to sam ja gledao isto. Se vidi da ti to je. E, drugi sam uspeo. Da ćemo ići treći. U, dej, dej, what the fuck? Treći je malo zeznut. Dobro, nije ništa teško. Evo ga. Si uspeo? Evo je treći pri kraju. Idemo i uspeo. To je to. E, super. Sve iz prve. Jee, i prvi put sam radio, nice. Sve ja, brate. Ja sam prvi put radio dva puta sa sjedom. E, to je to. Sad ti vozi ako može. Jer možda kreneš? Možeš. Možeš, e, sad kreni nazad, odnesi ga u factory i kradi čovjek. Ajde da mu vratim ovu kantu i da nam više ne sere, brate, dosadio mi je. Da, isto. Oh. Bro, gdje on? Šta sad, ali ima išta na telefonu? Nemo, sad sam ti vozi, odnesemo ga nazad, sam ja dugasi muziku. Odnesemo ga nazad i to je to. Poslije idemo da krademo Valdek u rumu. Ono ga auto armiju i to. U, gdje je on skroz tamo dole, lele. Baš je daleko. Al' da? Daleko je, čoveč. E, da imamo malo brži auto, je bilo bi bolje, hvala. Jel te još je na pogrešnu stranu, čovječ? E. Samo se pre... se prebaci, če. Dobro, vidim samo mašio, nisam. Nisi, nisi, dobro, samo vozim. Okej. Tirit. Tirit. Trubice, čovječ, kako je. Mala trubice, čovječ. Pegajte! Da malo se zjebamo. Pegajte bre! O, dobre, biži dobro! Vidio kako sam se obisio gore. Sad vam ali gore? Trebao sam gore, je? Nisam, može pravo. Može pravo. Uđi sam. Vidio ovaj ima onu kantu koju ja što imam, pogledaj ovo. Da. Ona moja plava. Da meš pravo, je? Neki bak. Čoveč. Nije lako se ovde snaći, čoveč. Dobro. Puno, puno auta, puno... Malo, e, kolu nosim, ajde ustanemo da krademo malo, da pijemo nešto. Baš je, da te svratimo malo na neko osveženje. Sam trebao skrenuti. Da. Čoč. Evo. Ovdje levo, pa desno, pa levo. Dobro vidiš. Ma lik je skroz tamo negdje u šumi. I dojde je parkirao, pa šta se stava ovdje pri kamion? Možemo se popariti. Smo sami mi ovdje, i jesmo. Najs, niko ne može da se ubije, to je bitno. E, to je super, ne. Dobre. Pega je bre, shit. Umalo da me pokupi kamion. Evo, ne, blizu smo još. Sad će on naravno opet da priča, nadam se da će malo brže da završi priču, pošto vidi ga se učutao se, nisam ni primetio da se učutao. Da čovječe, ne, jel vidim nešto? Eee, sećam se ovoga, sećam se ovoga, da, ovdje imam. E, šta je sad? Ja moram učekati, ne. A, okej. Šta je sad? Vidiš to je istotovirana, je? Moram ući u auto. U, ne ja. Ajde, probat ću. Neću, bolje voziti. Nemam da je neki problem u slučaju. Voziti.
Ne bi ponovo startao misiju. Aha, okej. I šta sad? Idemo kod nas sada. Idemo ga, da, kod nas u garažu. U, šta nosimo nazad, pogled epic. Neke bombice. Neki eksploziv. Dobar, polako. Polako i sigurno. Ma da, video... Shit. Pogrešna linija, čovječ. Ja navikao da vozim na levoj strani, pošto ovdje kod mene se vozi na levoj strani, zato... Da, da. Zato je... Zato ja, vrate, idem u levo. Pa da, evo ti stvarno kod tebe je ono drugačije. Da, uopće se volan je na desnoj strani. Sve, vrate, je izmešano. No, polako. Ti stignem. Ma došlo se bezika tebe ovdje. Da. Biće i akcije sad, treća misija, točno druga misija, biće akcije. Aha. Dobro, je bi ga ovo početak, prvo se probije led, pa onda... Da. Zašto sam se skočio? Ma ništa. Dosta su spori ovi auti, ono, stvarno... Baš je. Šta je ovo? Još me ovaj udari. I što udari kad si penjamo gore? Ote ga još gore uzbrda je. Evo ga još malo. Tu smo. Smoke. Sad idem da parkiramo u garažu, je? Da, da. To je to. Evo ga. Čim je se dobro? Počekaj, smo mi završili ovu misiju? A ovo da, ovo prvo, ali bilo mi išće. Past, pa šta smo radili? Sjetu, dobro, prvo misiju. Gold, prisavio, 4000. Nice. Nice, nice.